nešto inteligentno u ovim kolima. Između tebe i Lukasa je gotovo. Da, to je... Vi ste pokušali čak i da budete dobri. Pa mi smo nakon raskida ostali dobri i onda on napravio jedno veliko sranje, nakon čega je umro za mene otprilike, tako da... A šta je uradio? Pa znaš kako, možda je malo licemerno od mene što sam prećutala i što mu na neki način čuvam taj ugled koji on gradi na društvenim mrežama. Ali preko takvih stvari, preko, ajde kažemo, nasilja se ne prelazi, tako da... Dobro, nema zabranu prilaska, eto, na tome smo sad. Čekaj, ovo si sad prvi put izjavila? Da. Jel ti mene zezaš, dala si mi ovakvu ekskluzivu? Nisi se nikome požalila na to, samo si ga, ono, stranila? Mislim, ako hoćeš da pričaš na tu temu... Pa, nisam nikom se požalila. Doduše, zapravo, skoro mi je, to se desilo baš na javnom mestu. I meni je bilo fascinantno kako to niko nije snimio jer je bilo brda ljudi ispred. I tipa skoro pre možda dva meseca mi je neka riba poslala snimak, samo je poslala i napisala ako ti kad bude trebalo, tako da... Imaš snimak? Da. A je li on tada bio pijen ili? Ali šta, nisam htjela da... Jest, bio je podesto malo. Ali nisam htjela da reagujem iz besa ili tako, i zbog toga sam, ono, bila u fazonu, aj nek to ostane van javnosti, ali eto. Mislim, znaš što, on je prošao kroz cijel pakao sve ono s mojom sestrom i nakon takvih stvari baš mi je ono, ne mogu da ti objasnim, baš je umro za mene. Da, posle svega toga što je prošao, tebe još dodatno povređuje što je sve to proživeo sa vama i onda to... Apsolutno, da, baš imam osjećaj da nikad nisam ni poznavala tu osobu. Tako da, eto. Aha. Big disappointment.